Živimo u vremenu u kome je novac najviša vrednost. Interes. Rekao bih da je i vrednost, pored toga što je interes. U kome je profit najviši cilj i ono prema čemu se teži. Sad vi rekao ste, mada niste do kraja objasnili kako to izgleda primjena tih principa na televiziji, ali vidimo da ovo što se dešava sa Starom planinom i što se dešava sa malim hidroelektranama je zapravo ista stvar. Sve je podložno tome da se izmeri kroz to koliko može novca doneti i koliko profita može doneti onome koji ima interes u tome. Kada ste govorili, kada ste otišli sa televizije Srbije, sada se ona zove medijski javni servis, je li tako? Rekli ste jednu neobičnu stvar za koju sam dugo pokušavao da shvatim o čemu se radi, da sadržaj kulturno-umetničkog programa više ne određuju urednici i dramaturzi, ljudi koji su tamo zaposleni, bar ne u primarnoj meri, nego ga određuju reklamne agencije, banke, koje oni koji predlažu realizaciju televizijskih serija, recimo televizijskih drama, filmova, donose urednicima u televiziju. Kako je to moguće? Kako se to istrglo iz ruku urednika na RTS-u da odlučujete o tome šta će biti snimano, šta će biti prikazivano? Ako ja dobro pamtim, vi ste imali po 400 tekstova donetih, po 200 serija godišnje, je li tako, koje bi vam stigle na stolove da vi od njih izaberete najbolje. I onda ste u skladu sa svojim profesionalnim merilima, sa iskustvom, sa planovima i sa ciljevima kuće birali šta je to što možete, šta je to što hoćete, šta se uklapa. Kako je nestao taj način na koji je RTS i Jugoslovenska televizija uopšte funkcionisala godinama i sad imamo ovo da vam reklamna agencija ili banka presude oko toga šta će biti snimano? Hvala na ovom pitanju. Ali ja bih krenuo pre svega od položaja recimo dramske redakcije. Dramska redakcija koja je imala vrlo ozbiljnu proizvodnju televizijskih drama. Dramska redakcija je jedna od redakcija u kulturno-obrazovnom programu nekadašnjem. Tako je. I ona između ostalog radi televizijske filmove, TV drame i proizvodi televizijske serije. I između ostalog ima vrlo ozbiljnu produkciju u televizijske drame i televizijske serije. Televizijske drame i televizijske serije koje se prave repertoarski, znači ozbiljno, znači se određuje repertoar. Znači, ne ide se na ukus gledalca, nego više se ide na edukaciju, na ono što je, recimo, u trendu, trenutno umetnosti. Mislim, baš se na ozbiljan način sastaje repertoar koji treba da bude u duhu potpuno vremena, ali u isto vreme da zadovolji i neke kulturološke potrebe i edukativne potrebe gledalca. I tako se pravi uvek, recimo, repertoar dramske redakcije. Ali ja sam počeo govorimo o TV filmovima i TV dramama. Te TV drame su među ostalog bile i poligon za mlade reditelje, za mlade pisce, da se pronađe novi talenti, budući autori televizije. I u isto vreme je to bila baza odakle se se izrađale televizijske serije. Mihić je krenuo kao pisac TV drame, Kozomara takođe, da ne pričamo o Popoviću, Aci Popoviću, Žaku Popoviću, Duško Kovačević je prvo imao TV dramu, pa onda i ulazio u TV seriju. To je bio pravi redosled dešavanja stvari. A TV serije su isto pravljene po repertoarskom principu. Znači, mora bude malo književnosti, mora bude neka savremena tema, mora bude i istorijska. Znate, jedna određujete celu stvar. Ono momente kad je se pojavio jedan direktor koji je u prvi plan našoj televiziji postavio rejting, stvar je bila gotova. A rejting... Aleksandar Tijanić, pričamo o njemu jer sa njim imamo tek... I on je bio gost ovde. Da, odličan novinar, znači sa njim imamo to da... On donosi neoliberalizam u televiziji. Državna medijska kuća hoće da se takmiči sa komercijalnim televizijama. Jest, ali on dolazi, on je pre toga bio jedan od najvrednijih saradnika baš tih agencija o kojima pričamo. Ali te agencije, osim što drže... Ne znam da li ljudi razumeju šta je agencija. Reklamna agencija. Reklamna agencija.
oni su zastupnici recimo velike firme kao što je Coca-Cola, L'Oreal, ne znam već, razne Max Color firme. Oni jednostavno zastupaju njih i mi ne, više ne razgovaramo direktno sa proizvođačima, nego preko agencija, postoje agencija. E, te agencije između ostalog služe i velike pare zarađuju u vreme izbornih kampanja, jer opslužuju razne partije, kako koja agencija, koju, i sve to sad uvezano, politika, novac, marketing, sve uvezano tu i oni se pojavljaju sada da kupuju našu minutažu. U pretplati, je li tako? Jest. Kupuju unapred. Unapred kupuju, jest. Ali traže za to gledanost. Znači, kupuju naše gledalce. Traže gledanost. I ti sad kad kažeš, recimo, hoću da postavim jednog tišmu, kažu, ne, to neće biti gledano. Ili hoću da postaviš, ne znam, Nušića zastarelog. Bukvalno ulaziš u razgovore sa njima oko toga šta bi moglo da prođe. I onda kad su vidjeli da mi razmišljamo repertoarski... Da... Kulturni i obrazovni razlozi moraju da odstupe pred finansijskim razlozima i pred rejtingom. I došlo do te da su... I to se znači dešava od početka 2000-ih. Došlo do te da se dramska redakcija malo te ugasila, jer su se pojavili sada autori koje oni nalaze sa projektima i oni kažu, aha, ovaj projekt donosi, sam nam serviraju ove gotove proizvode. Reklamna agencija vam dođe sa svojim autorom. Autor dođe sa leđima agencije i kaže, ja imam pare, imam sve, imam snimne spako materijale, evo, ovo. Ako sam dobro razumeo, sa televizijskim scenarijom kojim bih napisao, pametnije mi je da idem kod vlasnika reklamne agencije, da s njim uspostavim dobar odnos ili tako dalje. A on je taj koji će isposlovati, na televiziji. Yes. To čini izlišnim dramaturge tako i redakciju. Tako je. Šta je posao dramaturga uopšte i urednika? Vi i ja ovo podrazumevamo. Naši gledalci uopšte ne moraju podrazumevati. A upravo to vođenje čvrste repertoarske politike i vođenje računa o vremenu u kome živimo, o edukaciji gledalca, upoznavanje sa novim tendencijama u svetu, novim tendencijama kod nas, sa mladim autorima, uvođenju posao raznih ljudi, zapošljavanje. Sve to radi jednog dramaturga. Je li ovo što imamo praktično odumiranje televizije na neki način ili samo odumiranje one televizije kako smo poznavali prethodnih decenija? Ja mislim da smo mi u daleko gore situaciji. Ajde sad recimo, bez kultura možda i svi može, možda kultura može sama negde egzistira u nama i gledamo manastir, ali ja mislim da kod nas i država ne postoji ni u našim rukama, što je najgore. Ne samo kultura, nego sve nešto sad, sve nam je izmigoljilo iz ruku. Da, tako da ne znam čiji smo, šta smo i onda da bi se spasli moramo postanemo sami za sebe, neko da učustimo sebe, pa da vidimo šta ćemo. Veoma je ružna situacija, čini se.